današnje goste. Sve ono što ste želeli, a niste imali priliku kroz prethodnih 10 mjeseci da ih pitate, imate upravo večeras priliku da saznate sve ono što vas je zanimalo. Petrući, hajde tebe malo da čujem. Rekao si da imaš svirku preko sutra, da si počeo da radiš na... Znači, nastavio si da radiš na svojoj pevačkoj karijeri, je li tako? Jes, jes. Kako ti ide? Kako su ti planovi? Je li ti je prva svirka sada? Prva je 1. jula, tačno. Pa onda 15. jula može se desiti da buđe među vremenu nešto. Na 15. avgust, to su zakazane. Znači, planiraš da se nastaviš? Da se dam u to, ne mogu više realiti, sigurno. Pogotovo što je sad elita, ja nisam, šalim se. Elita, naravno, pa šta ću drugo? Koji ti je moment u zadruzi koji ti je bio najteže da pogledaš možda na YouTube kanalu i da se setiš? U ovoj sezoni da pogledam klip neki, misliš? Najteži moment, da, neki klip koji možda se ustručavaš da pogledaš jer ti je bilo tada užasno. Ili čega se stidiš? Pa stidim se ono, jedan klip je bio kad sam spašavao šminku od palčice, nešto sa Anitom. Pa to je izgledalo kao da sam ja nju nešto gurao, u stvari smo se nešto razdvajali. To sam nešto vidio na sekundi i samo sam rekao nemoj mi puštaš to. Loša scena. Apsolutno, na oba klipa. Čak i da sam imala sukob i ja sa njom. To mi je bilo jedino. I dosta stvari, mislim, sve. Vidi se na oba klipa da nismo ni Marko ni ja krivi, da smo apsolutno napadnuti, a ja ću se Ivana odbraniti apsolutno svuda u svetu od bilo koga, na ovaj ili onaj način, pogotovo ako sam napadnuta na taj način, tako ću se i odbraniti. Tako da nisam ja nikoga napala prva, ja sam neko koji imao problem isključivo sa Markom, ja dole nisam imala probleme sa ljudima, eto ta devojka je napala prva mene. Ja sam se odbranila, Marko je odbranio moju šminku i kozmetiku, ni jedne sekunde na nju nije nasrnuo fizički, tako da eto, samo to želim da... Da, to razjasnimo. Ali izgledalo je mnogo ružno. Ali jeste, naravno, da izgleda jako ružno, iskreno. Ja sam pogledala klip i bolje da mislim. Imaš ti neki agresivni momenti, ako mogu tako kažem, kad sam vileneo, kad poludim, eto i to je to. Momenti sa pecom, jel se kaješ zbog toga? Ne, kajem se. Ne? Ne, kajem se, za pecu se ne kajem. Mislim, kajem se što smo bili unutra, eto, da nije bilo kamera, bilo bi gore. Zbog čega si ušao u zadrugu? Koji je tvoj cilj bio? Iskreno? Da. Da se malo sklonim samo iz normale. Da nisam odišao u zadrugu, htio sam da odim iz države nešto malo samo. Pa jesam zadovoljan u smislu, restartovao sam se, kako ti kažem. To mi je trebalo, jer svašta se ovo ono, živao sam kako sam živao vamo tamo. I rekao sam ne mogu više u kraju, ne mogu više u državi, idem negde na Maltu, sam teo baš sad ćem da idem. I zove me taj dan, baš me zove iz produkcije, kako se zove, devojka, ne znam, zaboravio. Hoćeš u zadrugu? Ja sam rekao odmah iz to, pa hoću. Tako je to bilo, ono, rekao, ajde da idem. I usput kao da se izreklamiram, ajde pevanjem, ajde ništa, nisam ja samo nešto pevao, pretjerano. Govorili su mi, trebao si da pevaš više, a ja im pričam u dvojici, sam mnogo pevao, pa nisu bili klipovi, nije to takmičenje za pevanje. Tako da rekao, pevaću, budem otišao na takmičenje za pevanje, a tamo ću, ono, kad mi dođe, pevaću. Ne misliš da si trebao da možda pokažeš svoj talent, ne namenski, nego prosto da ti, ja pretpostavljam da ti kao pevač uživaš u pevanju. Pa si možda samim ti možda. Trebao se malo nametneš, kako da ti kažem. Jeste, ali već znaju za mene kome zna da pevam. Bio sam u dvojici, inače nisam nemetljiv tip. Sad, da li sam trebao možda jače? Mislim da ne. Mislim da ne. Mislim da je takmičenje za pevanje. To i ako budem teo, ići ću na takmičenje za pevanje. Malo se ponovo oprobam. Bio sam i u Pinkovim zvezdama. Da. Ali tamo, ne, ne. Nema tamo nešto pevanja pretrano. To ko Adam Labunski sad tu, da čim ustanem da maltretiram ljude. Dobro, sve zavisi na koji način ko šta radi i koliko je to... Naravno, ne, ne. Sa koliko stila, mislim, to... Nije to takmičenje, ni zašto popet ljudi su iz zadruge izašli kao talentovani, ne znam, i uspešni i pevači, i pevačice, i voditelji, a da nisu ušli non stop da dave ljude sa svojim talentom. Tako je. Jel tako? Me razumeš što hoću da ti kažem? Mislim da si trebao možda onako malo da se nametneš i da manje, eto, gledamo te u nekim situacijama u kojima nisi baš se pokazao kao sjajan momak. Da, da, da. Da, iskreno, bolje da si pevao.
Pa to si upravo, ali ne mogu ja na silu sad nešto idem da pevam. Ponašao sam se kako se ponašam. Dobro, naravno, prirodno i to je i poenta svega, tako da čujemo. Na silu ko mi je tražio, pevao sam, nekad sam i ono rekao ne mogu da pevam, sad postaću i tako. Sad ja na silu nešto da imam plan, ja sad ću da pevam, ali se nametnem. Ne, nikad nisam taj fazon bio. I kad bi ponovo ušao, opet bi isto. Dobro. Ja ću da podsjetim naše dragi gledalce upravo apropo gospođe koja je malo pre poželjela da se prijavi i da uđe u zadrugu i kao potencijalni učesnik i kao svi vi potencijalni učesnici zadruge 7 elita možete da pošaljete svoju biografiju. Bitno je da bude video biografija, videoklip, kontakt, telefon i mogu da vam kažem da bi svakom poželjela sreću, jer ova zadruga je nešto što sigurno neće nikoga ostaviti ravnodušnim, kao što nije ni jedna, ali ova nekako sam naziv sam po sebi nekako mnogo toga govori i obećava. Hajde da pogledamo kako su Petrući i Palčica, kakve su situacije imali sa nekim ostalim zadrugarima i kako su oni rešavali neke svoje nesuglasice ili su pokušavali da ih reše. Upravo u Zadruzi 6 idemo jedna rasprava. Petrući i Palčica, Jarno, Zadruzi 6.